Ako vam se ponekada čini da tradicionalna, ona nasljedna poljoprivreda nestaje, naša emisija Domaćine kako radiš tu je da nas u tome s vremena na vreme i razuveri. U još jednom zahuktavanju ratarske proizvodne godine u Srbiji posjetili smo dvojicu ratara koji su istrajali u porodičnoj tradiciji. I Robert Nađ iz Belog Blata i Miodrag Kordin iz srpskog Itebeja ne odustaju od onoga što su im očevi ostavili, bez obzira na to kakva je godina za njima. U današnjoj emisiji Domaćine kako radiš izdvojili smo dvojicu, tako reći, tradicionalista, vojvođanskih ratara koji bez obzira na to kakvo je trenutno stanje u poljoprivredi, od nje ne odustaju. Selo Belo Blato kod Zrenjanina prošle godine obeležilo je 150 godina postojanja. Ako je voditi se nazivom, ovo dosta močvarno zemljište, osim trske, ne bi trebalo imati mnogo čega u poljoprivrednom smislu za ponuditi. Prevario bi se međutim svako ko bi se time vodio. Meštani Belog Blata poznati su kao dobri stočari i vredni ratari. Među njima je i Robert Nađ, ratar koji je ljubav prema poljoprivredi nasledio od oca. Ništa manje ljubavi prema poljoprivredi nije nasledio i Miodrag Kordin, ratar iz srpskog Itebeja, koji se ratarstvom bavi već 25 godina. Njegovo imanje nalazi se na svega kilometar od matičnog sela i Miodrag trenutno obrađuje oko 150 jutara zemlje, u čemu mu najviše pomaže sin. Obojice naših domaćina kažu da je reč o tradicionalnom porodičnom poslu za koji će sve uraditi da tako i ostane i u budućnosti. Kada ste počeli da se bavite ratarstvom? Počeo sam sa ocom od 15 godina. Sam počeo se bavim poljoprivredom. Imali smo jednog malog Fergusona i sa njime sam krenuo. Polako sam dokupljio mehanizaciju, polovnu, sve. Otac mi se bavio ceo život poljoprivredom, ratarstvom. Više je radio usluge nego svoje zemlje. Imao recimo nekih desetak hektara, ni toliko možda. Onda sam počeo da kupujem zemlju, pa sam povećao na nekih 36 hektara, imam svoje zemlje. Ovo ostalo radim u zakupu. I polako, ako je moguće, onda kupujem, ako nije, onda eto. Koje ratarske kulture imate i na kojoj površini? Gajimo tri kulture, pšenicu, sunskrit i kukuruz. Otprilike podjednako gajimo sve kulture. Tu radim sa zakupom i arendom oko 150 jutara otprilike. Obrađujem oko 140 jutara zemlje, pa najviše radim pšenicu i suncokret, manje kukuruz zbog problema divlje svinja. To što možemo postavimo tu blizu sela i malo bolje zemlje, to je to, a bliže tamo Tisi, to nema nikakve šanse tamo da sejemo. Da li primenjujete punu agrotehniku i da li u sklopu toga radite i redovnu meru analize zemljišta? Agrotehniku primenjujemo punu, znači sve po najnovijim načinu obrade i primjene te agrotehnike, a nisam do sada koristio analizu zemljišta, planiram to da radim. Analizu zemljišta sam radio pre dosta godina. Nisam mogao nikako da ispoštujem, pošto je zemlja peta, šesta, sedma klasa, jako puno se ulaže, a jako malo rodi. Znači, do setve najmanje tri prohoda, evo sad recimo u proleće, najmanje tri prohoda da bi se uradila sitna zemlja, da se sačuva vlaga, sve, posle setva i još jedan problem što će prvo trava da nikne, pa onda kultura. Tako da i sa hemijom, ne mogu da kažem da idem u duplu dozu, poštujem ja tu količinu i sve to, ali moramo opet dva puta da prskamo, split sistem koristim i tako. Da li pratite plodored i primenjujete moderne sorte na svojim njivama? Plodored pratimo normalno, zato što to nam se najviše isplati. A uvek pratimo normalno po katalozima prinose kukuruza, pšenice koji su u vrhu i to sejemo. Imam neke sorte što to mi je sigurno, recimo, pola površine. To sejem zato što znam sigurno je tako, a ovu drugu polovinu uvek pratim ja ta semena i sve to predavanje, odlazim u semenske kuće, ovi zaštitari što predaju hemiju i to. Ali plodored ne mogu nikako da ispoštujem. Da li je bilo pojave bolesti? Pa bolest se sad pojavljuje sve češće, znači sve češće i češće.
Tako da mora da pratimo useve i da prskamo, da sarađujemo sa agronomima i sa savjetodavnom službom. Tako da ima bolesti, pojavljaju se, naročito pšenici. Prošle godine je bilo, u pšenici smo bili jako uplašeni, pojavili se neki vaši. I to, i išli smo, ja sam prsko, tretirao sam ništa, znači, i posle smo kontaktirali stručnu službu da su rekli da ima tamo nekih 7-8 generacija da je to, znači, nemoguće uopšte da se to suzbije. Da li slušate savete stručnjaka i da li se konsultujete sa njima? Ja sam kooperant ovde u Mršću Solašima, oni imaju svoje agronome, tako da sa njima stupam u kontakt i šta god nam treba, oni nam to sve objašnjavaju, zalazu na njivi i primenjujemo to što oni kažu. Imam tu slobodu da što se zaštitara tiče i ratarstva, znamo se dosta godina, tako da je izbjegavam da van radnog vremena normalno da zovem, ali da, kontaktiram. Ne jako često, ali kažem, svaka ova njiva je priča za sebe, jer oni nemaju to iskustvo sigurno. Neću da se hvalim da sam je jako iskusan, jer čovjek dok je živ uči sigurno, ali ovo je specifična zemlja i tu je što zovu minut zemlja, kaže 5 do 12 dođeš jako je rano, a u 12:05 si zakasnio. Da li ste član zadruge? Ako ne, zbog čega i koliko bi vam značilo zadrugarstvo? Znači nam puno, zato što imamo, to što se kaže, dohvat ruke, silose, otkup, znači isplata je uvek u najkraćem roku i to nam puno znači. Što smo u selu, znači imamo svoju zadrugu u selu, ne moramo da nosimo nigde sa strane, znači puno nam znači što imamo tu otkup ovde u ITB-u. Naša zadruga nama omogućuje znači svu garanciju potrebnu, znači da bude garant pri nekoj kupovini mehanizacije, garant pri kupovini državne zemlje, znači uvijek nam je raspolaganju što se tiče svih garancija moguće. Zadrugu sam ja probao da radim, 2004. na 5. sam otvorio, kratko sam je radio 4-5 godine jer nema tu površine, nemam otkupnu stanicu, znači otkupna stanica bi nam najviše. Jer mi vučemo obližna sela što su 20-30 km udaljena, znači napuniš u žetvi, u suncokretu, u bilo šta, znači trebate najmanje 2-3 sata, tu kombajni stoje. Da li se više oslanjate na pomoć države ili na sopstveni rad i viši rod? Do sad mi smo uvek mislili i nadali se da će država, da ćemo moći se oslanjati na državi. Zato što uvek se govori kao opstanak na selu, povratak na selu mladih, ali ne vidim, do sada ne vidim baš nikakvi plan države koji ona bi to sprovela i ne znam na koji način, neka neko objasni ako to može. Ja nemam objašnjenja, znači momentalno državu ništa ne ostane. Zadnje što sam koristio, to sam dobio oni 40% povraćaja kad sam kupio plug. Pa ja mislim da je to bilo i te godine, 2008-2009. To mi je zadnje što sam od države dobio. Sem subvencija što dobijem. Znači nisam ništa, niti konkurisao, a nisam ni dobio. Da li projektujete prinos? Pa da, mi pravimo računicu, našu kalkulaciju, tako da gledamo uvek šta nam je rentabilno da sejemo i šta možda skladištimo, šta možda čuvamo. Znači pravimo kalkulaciju uvek. Ja znam površinu kad posejem, recimo pšenica. Prošle godine sam imao pšenicu, 56 jutara, ja sam imao blizu 3 tone prosek. Znači imao sam negde preko 3 tone, a imao sam i da sam imao 2,2-2,4 tone. Po jutru katastarski, da. Koliko biste imali viši rod ako biste navodnjavali svoje njive? Navodnjavanje bi bila dobra stvar, samo što tim navodnjavanjem nisu rešeni kanali, na primjer. Odakle bi vukli vod? Odakle bi kao prvo skupa to investicija? Za ove cene, na primjer, skupa investicija, nafta isto je skupa, a nemamo kanale za dotok vode, nemamo ništa. Tako da to što država priča da treba se navodnjavati, ali to je treba velika infrastruktura, se uradi prvo kanala, dotoka vode, pa naplata vode, sve to nije definisano još do sada. Male su parcelice kod nas. Ja sam se trudio da uvećam parcele, znači kad god sam bio u mogućnosti sam uzimao od komšije. Pa imam, recimo,
jako malo parcele imam da imam recimo jutro ili dva. Recimo da imam 5-6 mjesta. Kako ih uraditi, ne znam. Da li je ratarstvo isplativo? Pa momentalno nije isplativo. Znači momentalno preživljavanje. Čisto preživljavanje. Znači koliko je ulog zarada je tako reći tu negdje. Ja ne znam šta da radim, da izdam u zakup, da spakujem kofere i porodice vodim napolje ili ne znam. Stvarno nisam pametan. Radim ovo od malih nogu. Znači od kako znam za sebe, bio sam pored oca, radio sam i zavoleo sam to i volim to da radim, ali iskreno da vam kažem, zadnjih par godina sve manje imam volju da sednem u traktor. Šta posjedujete od mehanizacije? Pa ja do sada nisam kupio nijednu novu mehanizaciju. Bojao sam se tih kredita, a želio bi da imam novo i želio bi da uzim kredite, ali ne vidim šansu u tome, ne bih želio da se ukopam pa da posle prodajem zemlju zbog te mehanizacije nove. Tako da koristim svu staru mehanizaciju, polovnu, krpim je, teram je. I evo tako momentalno je kod nas 90% ovdje u selu i svi tako radi. Imam dva kombajna, imam jedan klas, imam 142. Imam najnoviji traktor mi je Ito, 2012. godište, 55 konja. Imam Rusa 1820, 2004. godište. Ferguson 539, to mi je 92. godište. I MTZ 82, 83. godište. Koji su to najveći problemi s kojim se susreću ratari? Najveći problem ovdje sad u Itebiju je, na primjer, što svih težu da malo uzmu zemlje, da li u zakup, arendi, što se kaže, ali momentalno nemamo mogućnost za tome. Sad što se donio zakon za pravo preče stočarima, to nas jako pokopalo. Znači, nemamo mi ništa protiv stočara, ali gdje smo mi tu? Znači, gdje smo mi? Neka država misli o stočarima, a neka misli malo i nama. Znači, mi sad nemamo izbora, ne možemo uzeti ništa te zemlje državne u zakupu i to nam je jako velik problem. A svi smo ušli u piju, naročito evo imam sina mladog, ušli u piju zbog državne, to je bio uslov, znači ko hoće državnu zemlju mora uđi u piju i sve da to plaća. I sad jednostavno nemamo više hektara na raspolaganju koje bi mogli zakupiti. To što možemo postavimo tu blizu sela i malo bolje zemlja, to je to, a bliže tamo ti si to, nema nikakve šanse tamo da sejemo. Tu nam je Carska bara, tu je isto rezervat. Lovcima su vezane ruke, znači ne može u rezervat. Problem je broj divlje svinja, tako da kukuruz ne slabo uspeva, loše je i zemlja, ali i zbog divlje svinja najviše. Inače bi sejali više kukuruza sigurno, da nije tog problema. Kakvi su vam planovi za budućnost? Moji su planovi veliki, samo nisu ostvarili. Ne vidim neku perspektivu u ostvarivanju mojih planova, nikako. Znači, moram kako je sad, ovako moram nastaviti sa svom tom polom mehanizacijom i ništa više ne mogu drugo raditi. Nemam nikakvu računicu da bi nešto mogu bolje da uraditi. Da se širimo, to smo zaključili zadnjih par godina da nećemo da se širimo. Što se površine obradive, nemoguće. Znači, prodaju zemlju, digli su cenu zemlje, ne možemo da priđemo više s ovim prihodima što mi zarađujemo na ovoj klasi zemlje, ne možemo više da plaćamo tu cenu. Došli su sa strane, oni imaju para malo i oni su digli cenu, tako da ja ne kažem da je to velika cena, ali ko radi poljoprivredu zna da je to dosta skupa zemlja. Kada bi u Srbiji bilo više ratara koji razmišljaju i brinu o svom porodičnom nasljeđu poput Miodraga i Roberta, Srbija bi bila razvijena agrarna zemlja. Oni, kako umeju i mogu, sa mogućnostima i zemljom koja im je ostavljena u nasljeđe, ne odustaju od poljoprivredne proizvodnje. Svoje iskustvo i znanje poklonili su i vama, poštovani gledaoci, u prethodnim minutima. Ukoliko su vas makar na razmišljanje podstakli, smatrat ćemo da je naša misija i sa ovom emisijom Domaćine kako radiš uspjela. Do sljedećih susreta i novih priča naših domaćina želimo vam svako dobro. Više informacija o emisiji Domaćine kako radiš potražite na agrotv.net.